Kupus je preneo slavu futoga širom sveta. Po nepisanom pravilu, to povrće je poslednje koje vredni domaćini stavljaju u zimnicu. Futog mu odaje počast tradicionalnom kupusijadom koja se održava sutra. A da su Futožani od malih nogu upoznati sa svojim brendom, pokazali su nam na mini kupusijadi. Futog je poseban zbog kupusa, zato što puno ljudi voli kupus u Futogu. Svi imaju skoro traktore da sade kupus i to. Kako da mi od futoškog kupusa napravimo dobru sarmu? Je li imaš ti recept? Prvo stavite meso mleveno, pa onda paprike, mislim začine. I onda treba futoški kupus, ali koji je zapravo kiseo, da meso umotamo u njega. I onda da ili sa krompirom da ga zatvorimo. Ako je kupus mašinski, vidjet ćemo da je koren velik i da je širi. Ako je kupus pravi futoški, bit će manji i bit će uvučen. Sva deca moraju da ga jedu da bi rasla i da bi mogla da budu jača i bolja. Hoćete futošku kupusijadu?